Sa nama večeras i vlasnik studija Alex Sound. Dobroveče. Dobroveče. Recite nam, kako se provodite večeras ovdje? Vjerovatno je došao i sa vama neko kome ste pisali pjesme. Jeste koleginica ovaj koji se radi o ceo CD, ali ovaj, pa fino je ovdje kod Žarka, ja kao da dolazim kući, pošto smo mi prijatelji ovako i nako i znamo se dugi niz godina, tako da malo umor od vožnje, ali dobro. Mi smo čuli da se šuška da postoji neka pjesma koja je jako slušana ovih dana. Jel možete da nam pojasnite o čemu se radi, koja pjesma je u pitanju, kako se zove? Jeste, to je moja pjesma koja je izašla ispod za Sezam produkciju, a pjesma se zove Zamisli me kad ti se ne živi. Zamisli me kad ti se ne živi. Kad neko hoće da se ubije. O Bože, nećemo tako suicidne misli. Pogotovo ne u novoj godini. Recite nam, da li ima nešto što niste ostvarili u 2022. a da želite da radite na tome da se to desi u 2023. godini? Pa znaš kako, nisam ni nešto razmišljao o tome, jer nemam toliko vremena, ali obično, znaš, sad možda malo sporije, ali sve što ja zacrtam, ono bude. Sad, u svakom slučaju da ima nešto, ali... Znači, ostvarit ćete to što god bilo. Nadam se da hoće. Ja ću prepustiti sada kolegi i on ima za vas par pitanja. Sa kim biste želili da odradite duet u 2023. godini? Sa kim? Pa pošto smo mi inače pratići bend i Maja Nikolić, u Grandu se često pojavljamo sa njom, evo i sutra isto kod Lije Kiši i tako dalje, a snimio sam pa duetsku pesmu sa Adrijanom Dabitić prošle godine, isto izašla za Grand, Od mene ti nema veće zlo, pesma se zove. Tako da, pa ne znam, ima par pevača dobrih, nisam baš ono nešto razmišljao, mada smo pričali neku temu, evo recimo, možda Maja Nikolić, možda Dragana Mirković, Ceca. Kad smo već kod Maje Nikolić, kakva je Maja za saradnju? Blesava, luda, pozitivno, ok, tačna, nekad ono, brzo puca, ali mi smo navikli već, pa onda pustimo je da se izduva i to je što je. Šta biste poželili gledaocima za 2023. godinu? Pa poželim sve što i sebi i svojoj porodici, sve najbolje, prvenstveno zdravlja, a sve ostalo, kad je zdravlje u redu, sve ostalo dođe sam se. Ljubavi ko ljubavi, to su razočarenja. I ovako i onako, tako da ne bih sad ljubav poželio nešto, ali zdravlja prvenstveno. Hvala.